Poštovane koleginice i kolege, dame i gospodo, želim vam dobar dan. Želim vam dobar dan ispred najveće asocijacije, najstarije asocijacije Posle-srpskog lekarskog društva u ovoj zemlji, koja je formirana daleke 51. godine i od te 51. godine do danas je imala nekoliko svojih statusnih promjena. Te statusne promjene idu u vremenu i u skladu sa zakonom i sa vremenom u kome se nalazi. Kako je kliničko-bolnički centar Zvezdara Zemun jedan od naših faktički osnivača još od davnih 50. godina, jer su i tada imali određene predstavnike koji su prvi put napravili udruženje, tako je i do danas jedna velika tradicija da su u ovoj kući, ajde da je tako nazovemo kući znanja, održava ovako jedan eminentan stručni skup. To što je on jednodnevni, on nosi određene i obaveze i odgovornosti. Ja imam obavezu da vam dam i određene informacije, da ne bi bilo određenih zabluda oko samog stručnog skupa. Što se tiče stručnih radova, ja pretpostavljam i duboko sam ubeđena da je stručni odbor odabrao najbolje predavače, najeminentnije teme i ono što je najinteresantnije za edukaciju kadrova koji su, to je vas koji ste ovde danas. Što se tiče Boga, odgovorno stojim i ja i svako drugi, do dana današnjeg i sa sutrašnjim danom, niko ne sme upisati ni jedan bod na ovoj potvrdi koju ćete vi danas dobiti. Danas, hvala Bogu, posle tri pokušaja se konstituiše zdravstveni savet i bira svog predsednika, nadamo se da će ga izabrati, kako zdravstveni savet nije napravio još uvek svoj pravilnik i kako niko nije ušao u akreditacioni program koji treba zdravstveni savet da raspiše, znači idemo po ovom pravilniku, važećem pravilniku koje je izdalo Ministarstvo zdravlja. Izdajemo blanko potvrde na kojima ima pasivni i aktivni učesnik gde ostaje mesto za bodove. Kada bude pravilnik doneo zdravstveni savet, on ili će priznati sve skupove retroaktivno, ili će reći ovaj skup vredi toliko i vi ćete sa brojem vaše licence koje dole upisati određeni broj bodova koji budete za skup. Svi drugi koji upišu broj bodova rade krivično delo koje je nedozvoljeno i kažnjivo. Zašto su potrebne relicenciranje naših licenci? Zato što ulazak naš u Evropu izuzetno je tu pred nama. Hteli bi to ili ne, jednoga dana i to verovatno vrlo brzo, bit ćemo članovi velike evropske porodice, ajde da kažem, obzirom da su ovde medicinske sestre, medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara, iz jednog određenog razloga, jer te naše diplome će morati, kao i deo obrazovanja, o kome ćemo razgovarati na Zlatiboru, da pretrpe određene promene kako bi učestvovali i participirali u radu evropske i svetskih zdravstvenih institucija i profila za kojima smo sada uskraćeni, jer nijedne diplome naših, ni medicinskog fakulteta, ni naših srednjih, visokih ili viših ili sada strukovnih studija nisu nostrifikovane nigde u svetu. Znači, prestoji nam jedna ozbiljna stvar i koliko sam informisana, u postupku je formiranje Nacionalne komisije za zdravstvenu negu. Nacionalna komisija za zdravstvenu negu treba ovih dana da završi svoje formiranje. Mi smo bili na nekoliko sastanaka i ta nacionalna komisija radi strategiju sestrinstva za ulazak u Evropu. Evropska unija je, ajde da kažem, dala određene direktive koje su prošle određene zemlje, već u našem okruženju, znači zemlje koje su bile u prethodnom sastavu zajedničke države, su prešle određene direktive i mi ćemo po tim istim direktivama moliti da odradimo određene promene kako u obrazovanju, tako i u zvanjima i u mogućnosti dobijanja akademskog zvanja za određene naše profile koje se sada nemaju. Ja samo mogu da vas pozovem da učestvujete na raspravi na Zlatiboru obrazovanje medicinskih sestara kod nas i u svetu, koje će biti na plenumu iz razloga zato što pratimo obrazovanje kolega iz Slovenije, iz Maribora, znači šta su to morali da urade Slovenci za pristupanje Evropskoj uniji i pratimo obrazovanje medicinskih sestara u Sjedinjenim Američkim Državama čije se diplome nostrifikuju svugde u svetu pa i u Evropi.
da ne bi uzimala mnogo vremena, mnogo toga imamo da kažemo. Mislim da trebate da dobijete potpune informacije i te informacije su uglavnom dužni predstavnici koji se nalaze u svim referentnim telima da vam prenesu. Takve informacije koje daje profesionalna asocijacija, naravno koje daju sada i druge, i sindikati, i komore, nalaze se na sajtovima. Ja vas molim, posetite sajtove i u isto vreme molim mlade koleginice i kolege koji su danas ovde, učite, upisujte, i onaj ko nije upisao, taj nije završio, ko nije započeo, taj nije, i nikada nije kasno za doobrazovanje. Mnogo vremena ima, steže se obrazovanje, tražit će se izuzetna profesionalnost, izuzetna odgovornost za rad, kako i u privatnoj, tako i u državnoj praksi. I još nekoliko ovako informacija za 12. maj. Koliko znate, naša asocijacija, tj. Naše društvo medicinske sestara i babica, je članica Međunarodne organizacije medicinske sestara sveta. Mi smo dobili, ima već postavljeno na našem sajtu, svetsko pravo, tako kažem, međunarodno pravo između 132 zemlje gde smo članice, da predstavljamo sestrinstvo Srbije u svetu. To je Savez zdravstvenih radnika, Udruženje zdravstvenih radnika Srbije, to je Društvo medicinskih sestara, i ima prava da nosi ovaj znak koji vi kao članovi, kao članice dobijate na ovom sertifikatu. To je znak međunarodni znak ICN-a ili Internacionalnog veća medicinskih sestara sveta. Želim da vas takođe informišem da smo pre neki dan pristupili Evropskoj federaciji medicinskih sestara i u postupku smo učlanjenja naše sekcije za plućne, kako se zove, imamo 28 sekcija, ne mogu tačno da setim, znači za plućne bolesti i tuberkulozu u Svetsku asocijaciju specijalizovanih grupa. Znači specijalizovanih grupa. Šta znači? Da svaki profil može da se uključi u jedan deo svetske, ali u međunarodnu organizaciju medicinskih sestara može samo pod ambrelom ili pod kišobranom. To ne znači da propagiramo da se oni koji nisu naši članovi dođu. Demokratsko je pravo svakoga da negde bude i da negde ne bude. Tamo gde je, imaće određene privilegije, ono što ta asocijacija daje. Tamo gde nije, neće imati, ali će kada bude trebao da dobija bodove, morati diferentno da participira za dobijanje bodova. Zakon je, nažalost, predvideo 5 dana za našu edukaciju. Za sve profile zdravstvenih radnika, po zakonu. Da li će 5 dana biti dovoljno da se skupe 24 poena, to zavisi od onoga što nudimo, ajde da tako kažem, profesionalne organizacije, znači Srpsko lekarsko društvo i njihove sekcije i naše sekcije, što nudimo u kvalitetu rada. Ono što je najbitnije, molim vas, pišite naučno-istraživačke radove iz oblasti onoga što radite. Imate potpunu mogućnost za razmenu određenih iskustava. Procedura pisanja rada je izuzetno važna i značajna. I svaki budući skupovi moraju da nose najmanje jednog do dva akademska zvanja u stručnom delu onoga ko organizuje. Poštovane koleginice i kolege, naročito mladi ljudi, molim vas uključujte se. Molim vas učite. Učite zbog vas. Učite zbog vas. Radovi će se naši bodovati sa određenim brojem bodova kao pasivni. Svi ovi koji su danas ovde su pasivni učesnici i zaokružit će se pasivni učesnik i plaćaju određenu participaciju zato što je organizator tako odredio. To ko daje drugu informaciju, molim vas, nije tačna, postoji znači zvaničan pečat, u roku 24 sata se uplaćuje na žiro račun. Moramo dati potpunu jednu informaciju oko svega. Ovi predavači danas, naši uvaženi predavači, će imati zaokruženi deo za aktivno, to je za predavača, i onoga trenutka kada zdravstveni savjet kaže, oni će dobijati određeni broj većih bodova za to participiranje. I to su jedina pravila koja sada važe u čitavoj ovoj našoj zemlji. Takođe, i ako odlazite na međunarodne skupove, oni nisu isto bodovani,
jer zdravstveni savet, bez obzira što postoji pravilnik, nije dao zeleno svetlo da se ti bodovi upisuju. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Želim organizatorima i domaćinima odličan rad, a znam da to oni najbolje rade. Ovo jeste 4. godina tradicije. Ja se duboko nadam da će biti 40 godina tradicije ovako stručnog jednog skupa. I mislim da bar mi koji smo ovde blizu jedni drugima u Beogradu i treba da pravimo određenu razmenu stručnih iskustava iz razloga što patologija je slična, bilo da se radi u primarnoj ili ovoj, samo su nivoi kako se razrešava različiti. Vama želim lepo druženje.